Upravo to javno komunalno preduzeće Šumadija je raspisalo tender za obnovu zgrade gradske tržnice i na tenderu je potpisano ugovor za 3,6 miliona evra i da u taj tender nije ušla ni fasada obnove gradske tržnice, a ni rušenje stepenica unutra, kao što dobro znate, i da sada pijaca ne radi već 7 meseci, da je rok je bio 1. januar 2021. godine i da je gubitak 6 miliona dinara mesečno puta 7 meseci, to je 42 miliona dinara mi gubimo samo na gradske tržnice. I da je naručeno 40 rashladnih vitrina, a kad je pijaca radila, maksimum je bilo 25 rashladnih vitrina vikendom, gospodine, a svega 10. Samo sam se nadovezao na diskusiju gospodina Petrašinovića, ponela me njegova diskusija. Ali dnevni red, to je tačka dnevnog reda, nije izveštaj JKP Šumadije, ali ja to samo da vam kažem, a tačno to što ste rekli da nije imalo vozila, da sad to ima novi ovaj pogon sa kamionima i kosačicama, ali danas je ovde glasamo o izboru novog direktora JKP Šumadije. I meni je žao što ovde većina odbornika su napustili ovaj sednicu, tako da ostala jedna svega 40-ak odbornika oko glasanja. Pred nama je 4 predloga ove nove komisije koja je postavljena pre par meseci. Pa ja, evo, do pred vama je jedan predlog, ali komisija je donela da 4 ljudi su javili. Javi se gospodin Dejan Raonić, Marko Vujnović, Slavoljub Jelić i Milun Petković. Od ovih 4 ljudi, 3 ispunjavaju uslov, 1 ne ispunjava uslov. I danas ćete vi, odbornici vladajuće većine, glasati da taj jedan koji ne ispunjava uslov da postane direktor JKP Šumadije, bude direktor JKP Šumadije. Otkud ja to znam? Evo ovde je zakon o javnim preduzećima. Evo ovde je zakon donet 2016. godine i ovde tačno piše da gospodin Vujnović ima 5 godina radnog iskustva u visokom obrazovanju, piše da ima organizacione sposobnosti, korporativno upravljanje, vođenje poslova, ali u stavu 4 kaže da ima najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji su povezani sa poslovima javnog preduzeća. Automatski, ako nema 3 godine, on treba da bude diskvalifikovan da uopšte ne učestvuje u tome. Ovo je zakon koji je donet 2016. godine, kada su na vlasti bili vi iz Srpske napredne stranke. Za taj zakon je glasao i Đorđe Kosanić i gospodin Kovačević, koji sam htio da pitam kako će danas da glasaju protivno tog zakona. Komisija predlaže gospodina Marka Vujnovića. Ali komisija treba da radi u skladu sa zakonom, kao i vi odbornici. Da, gospodin Marko Vujnović ima stečeno obrazovanje, to sam rekao. Da li će sud da kaže, sud je već rekao. Sudija Višeg suda, Marija Filipović, je 2 puta donela istu presudu da je gospodin Nemanja Dimitrijević nelegalno obavljao posao direktora JKP Šumadije. Da, znate. I ovde je pitanje da li ćete poštujete zakon ili nećete. Ili poštujemo zakon, ili ne poštujemo zakon. Ne možemo malo da poštujemo zakon, a malo da ne poštujemo zakon. I, ne, gospodine Dašiću, evo ja samo, moja diskusija, pustite me da završim. Ja samo čitam zakon šta kaže. Evo zakon o izboru, zakon o javnim preduzećima. Evo ga, zakon skinuo sam sa sajta. I ovde lepo piše stav 4 da ima najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji su povezani. Jedino ako je povezan sa JKP Šumadijom tako što je plaćao smeće, iznosio smeće i plaćao parking kartu. Da. Povezan sa, evo piše lepo, radnog iskustva. Da. Ja vas molim da ne diskutujemo. A nema veze. Međusobno. A nije problem, nikakav. Vi odbornici Skupštine grada Kragujevca ste pre 12 meseci obećali Kragujevčanima da će raditi u skladu sa zakonom. I tada ste položili zakletvu ovde i potpisali zakletvu koja glasi, član 11 poslovnika, zaklinjem se da ću se u svom radu pridržavati ustava, zakona i statuta grada Kragujevca, rukovodeći se interesima građana Kragujevca. Da li ćete danas da poštujete tu zakletvu i zakon, kada će da podignete ruku i da glasate da gospodin Marko Vujnović postane direktor JKP Šumadije? Ja ne kažem da je on loš čovek i da je neobrazovan i da je nepošten. Ne, naprotiv. Ali kažem, moramo da poštujemo zakon, jer tako u zakonu piše. I kažem vam opet da je sudija Višeg suda, Marija Filipović, donela 2 presude. Da, presude su donete obe.
Donete su, da, i tam je pisalo u predstavu da nelegalno upravlja preduzećem i da gradska skupština mora da poništi njegov izbor. Ja se izvinjavam, ali to uopšte nije tema. Ja se izvinjavam. Pa kako nije tema? Pa nije tema, vi govorite o... Znate, ali ono što se grbavo rodi, to vreme posle više ne može da ispravi. Pitanje je kakve će sve odluke da budu, te nove odluke koje bude donosio čovjek koji je nelegitimno ovde postavljen, da li će te odluke biti ništave? Pitanje je koliko će to može da ugrozi budžet i sami JKP Šumadije i budžet grada Kragovca. Evo javni konkurs preduzeća JKP Šumadije. Evo, tačno piše šta je potrebno. Evo, tačka. Evo. Isprava kojima se dokazuje radno iskustvo na poslovima koji su povezani sa poslovima javnog preduzeća JKP Šumadija. Evo, to je konkurs koji je raspisala JKP Šumadija. Danas je, dobio sam i krivičnu prijavu koja je podneta protiv članova komisije. Članova komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, čiji je osnivač grad Kragovac. Protiv Nenada Popovića iz Kragovca, direktora Regionalne agencije za razvoj Šumadije Pomoralja, Đorić Darka, izvršnog direktora u privrednom društvu MIND Milanović, Ilić Branka, iz Kragovca, generalnog direktora privrednog društva Vaker Nois u Kragovcu, člana komisije, Ljubolja Slobodana iz Kragovca, direktora za tehniku Kragovac Telekom Srbija, Stoši Zorana iz elektrodistribucije Kragovac. Zbog krivičnog dela zloupotrebe službenog položaja iz člana 360 krivičnog zakona.